Tamo kude su ne spolnite, sjedite tamo, znači, ne goti celu noć. Ovde je bila kamera? Da. A? Da, da. I kad su skinute? Ono čas. Prošle noć? Prošle noć. A gde ima još, koliko je skinuto? Četiri su. Četiri skinute? Sve te četiri skinute. Sve četiri kamere skinute? Da. Pa policija zna? Pa valjda zna, ja sam se malo prečuo s njim. On je znači, juče ujutro kad ste došli? Noći. U toku noći. Da, sad sam kad sam došao primetio sam da ih nema. I šta je, jedna je tu, gde ima još? Ima tamo dve sa strane, ali mrak ne vidi se. Aha, sa ove strane imali? Ovde kod ulazi me. Imaš jedno? A gde je sledeća? Tu na ćošu kod staklo na glavi. To je skubene. Gde? Te ruke kada su bar u ćošu. Tu je bila kamera. Tu, ha? Pa da. Kako su se, kad su ide gore, ja ne znam. Na koja visina to? To mora je najbolj vjer u kafića tu stenca kod ovoga. To do 4 sata pijem čenje. Pijem lite, gaj se... Bez dokaza ne smemo ništa da kažem. A vi dežurate tu? Ja sam četvrta godina tu, na bazenu. Pa je li bilo krađe do sad nekih drugih? Nije, nije. Nikakve krađe? Ove četiri kamere je prvo. Da, da. Kako se zovete? Miroslav Gligorjević.